Ima onaj vic kad Lala priča sa Sosom i kaže da Soso, se sećaš kad nam izgorala letina, ono kad smo bili mladi, da ti si i tad ostala uz mene. Kaže Soso, ta jesam, Lala. A on leži na samrtničkoj postelji. A se sećaš, Soso, kad nam se zapalilo seno, pa smo jedva prehranili stoku preko zime, pa ti si i tad ostala uz mene, ta jesam, Lala. A se sećaš, ono kad i sad navodi koje kakve primere i kaže, evo i sad kad sam na samrtničkoj postelji, ta Soso, ti si i tad uz mene, te jesam, ta Soso, pa ti si meni baksus. Evo ga moj baksus. U ovoj epizodi nema hukova, nema ja sam Sale Stefanović, dobrodošli u Sales, dobro, ovo je sad već kontradiktorno, nema osvetljenja, nema poslovnih strategija, već samo jedna, ne znam ni kako bih je nazvao, objava, činjenica, vest, možda nešto najpersonalnije što sam ikad rekao, a ako nije, definitivno jeste na ovom kanalu. Ujedno to je jedan od razloga zašto me nije bilo 2 meseca, pored toga što je ogromna gužva na poslu. Elem da skratim, imam rak, konkretno rak kože, ovde. Pre nego što vi koji me poznajete lično krenete da zovete i upalite mi telefon, saslušajte prvo ovo do kraja. Prva stvar, nije strašno, nisam medicinar i ne umem precizno da objasnim, ali je neka vrsta koja samo jede kožu i ne može da metastazira na druge organe. Tako mi je bar rečeno. Međutim, pre 6 meseci su mi isto tako rekli da nije ništa, ali da ipak dođem na kontrolu na kojoj su mi rekli ovo što sad ja vama kažem. Šta god da bude ili ne bude, želim da podelim tok misli koji sam imao posle tog saznanja, da mogu da se vratim i proživim život ponovo, ništa suštinski ne bih promenio. Možda neke sitnice, ali suštinu ne. Sve što sam radio, radio sam iz sve snage i srca, volao sam najjače što sam mogao, radio sam najbolje što sam umeo, putovao sam malo svetom, video koješta i lepog i ružnog. Danas idem na operaciju da mi seku to sranje i ako rana dozvoli, sutra sam već na poslu. Ne bi trebalo da pravi problem, mali rez će biti na vreme uočeno i sporo raste. Evo screenshota iz prepiske sa drugaricom koja me pita za godišnji odmor. Zašto idem na posao i zašto to radim? Nije to nikakva internet guru mantra, ustajem u 4 svaki dan, kupam se ledenom vodom, pasem travu umesto doručka i slično, nego zato što živim život koji želim. Ja bih moj posao radio i besplatno, kao hobi. Moja sreća je samo što se dobro plaća, ako si uspešan naravno u tome što radiš. Od svoje 8. godine sam znao šta želim da budem i radio sam na tome da to i ostvarim. Većina dece ima idole u sportistima, nije bitno koji je sport. Imaju puno novca, dobre žene, sad zavisi kako se to klasifikuje, kola popularni su i kao dete sam pomislio, a ko je njima šef? Ako je neki Jordan plaćen toliko, koliko on ima onaj koji ga plaća? Lično mislim da se od Rima i hleba i igara ništa do danas nije promenilo, da se u klasnom ratu koriste te zvezde, da celo detinjstvo svi trče za loptom kao budućom karijerom. Nemojte pogrešno da me razumete, sport je odličan za razvoj tela, duha, radnih navika, rada u timu i tako dalje, dok profesionalni sport je katastrofa za telo. Da se vratim na temu. Ekipa koja radi sa mnom kontejnere i vage to jest ekipu koja radi sa mnom kontejnere i vage, već dugo pripremam na samostalnost da rade kao autonomne radne jedinice iz više razloga. Često im govorim, non stop sam na putu, može me pokupiti neki šleper, vi morate da funkcionišete kao da mene nema. Doduše ovaj tumor ni scenario, see what I did there, nisam predvideo. Druga stvar je prodaja kompanija. Ne želim da ih prodam za sada, ali treba uvek da postoji mogućnost, jer ko zna šta još nisam predvideo. Ne možete prodati kompaniju u kojoj sve zavisi od osnivača, da li po pitanju ideje, provođenja ili bilo čega ne može da zavisi od jednog čoveka, jer onda taj čovek ima dobro plaćeni posao, nema kompaniju kako god mislio da ima.
I treća stvar, puno porodica živi od ovoga. Neću da budem usko grlo tipa posle mene potop. Ti ljudi imaju decu koju hrane i školuju. Moram napraviti takav sistem da ne samo da će nastaviti da radi bez mene, bez obzira da li mi se nešto desilo ili sam na godišnjem, na bolovanju, šta god, nego će i rasti. I ozbiljno radim na tome, ali ta tema zaslužuje posebnu epizodu. Jedna stvar mi je zapala za oko, to je za uvo, ordinacija u koju idem, zove se Brana Kovačević. Kada sam zakazivao pregled, zvali su me da potvrde moj dolazak. Onda sam tamo zakazao operaciju, juče su mi poslali SMS da me podsete da danas imam operaciju, a bukvalno malo pre su me zvali ponovo da potvrde da dolazim. Oni angažuju hirurga za to, operacionu salu i tako dalje, i nemaju mogućnost za, da kažem, puno no-show klijenata, to je pacijenata, i bukvalno ću tamo da ih pitam kakav softver koriste za sve to, kako bi to implementirao kod sebe, jer sigurno ja nemam više klijenata nego oni po tom pitanju i jako su dobro organizovani i svaka im čast na tome. Da ne dužim dalje, vidimo se u sledećoj epizodi, pozdrav svima i hvala svim doktorima ovog sveta u ime svih nas. Ćao! Mogu li da vas pitam kakav softver koristite, pošto mi je juče stigla poruka za ovo, a danas me neko zvao, znači verovatno ste imali reminder za tako nešto. Jel imate nešto interno napravljeno, pošto odlično radi i funkcioniše? Poruka dan ranije kao podsjetnik. Dobro. Pošto ovde imamo i estetiku, usluge laserske epilacije, pa ovde možda zato stiglo i link. Jeste, stiglo mi je rekla, ako je vezano za to, onda ovo. Da, a mi svakako dermatološke pacijente pozovemo taj dan, samo da ih podsjetimo, da se neko otkaže tog dana, pa... A imate softvere za to ili... Aha, vi imate spisak kako će... Spisak pacijenta, pa ih pozovemo. Jasno.